Poštovanje svima i dobrodošli u rekapitulaciju za naš investicijani račun na kom trgujemo samo i isključivo sa kriptoparovima. Pa odavno nas nije bilo na ovom kanalu i eto došlo je vreme ovaj da uradimo jedan pregled e, za ovaj signal i šta je se dešavalo, šta planiramo, e, šta smo u međuvremenu radili, Naime, nije nas bilo, osnovni razlog zašto nas nije bilo je posao i praznici koji su, u, koji su bili i koji su u toku. Tako da ovom prilikom želim svima da čestitam novu godinu i božićne i praznik. Eto, to bi bilo to za početak, pa hajde da krenemo s ovim pregledom. I evo nas na našoj web stranici, odnosno kod Instaforex brokera, u našoj ove ovaj, pam tabeli, odnosno u njihovoj pam tabeli, ali na na našoj stranici. Uh sada ćemo odraditi jednu rekapitulaciju da vidimo ovaj šta je se sve to dešavalo i šta smo to izmenili u međuvremenu. Naime došlo je do angažovanja novih robota na ovom kriptoračunu. E, u početku trgovao je samo CryptoKong, a kasnije tokom vremena sam angažovao dodatne robote kao što su Crypto Reaper, Crypto Hunter, Crypto Digger i Crypto Monkey, koji je objavljen u decembru. I ovaj, od pre možda par dana je o, angažovan naš prvi e, ovaj robot e, na bazi neuronskih mreža ovaj kojim kokrat, konkretno nije namenjen ni za jedan o, određeni simbol, znači sa njim može da se trguje na bilo kom simbolu pa je stoga i on angažovan da trguje na ovom računu isključivo ovaj sa kriptoparovima. Kao što možete videti Ovaj račun je počeo sa 7000 dolara i imali smo jedan ovde mali pad i posle je krenuo svoj u svoj eksponencijalni rast. E, naš, naš najveći pik na ovom računu je bio 8176 dolara, ali je usledio jedan mali pad od 200 i nešto dolara koji je konkretno napravio taj neuronski robot Adam a, uh, doduše sav ovaj profit ovde koji vidite uh, je 70% profita je napravio Adam, uh, nešto od toga je napravio Crypto Hunter i Crypto Kong. Naime, morao sam da angažujem i druge uh, kripto robote i ovog uh, robota na bazi neuronskih mreža, jer generalno Kong je imao, imao malu frekvenciju trgovanja, pa pošto je ovo PAM račun, Znači morao sam da učinim nešto da povećam uh, tu frekvenciju, stoga su i angažovani ovi dodatni roboti. Što se tiče, na primjer, kripto ripera, uh, s njim mogu da postignem veliku frekvenciju trgovanja, zato što taj robot ima isto kao i Krypton Kong ovaj mnogo mnogo na mnogo uh, kriptoparova odnosno valutnih parova može da trguje odnosno simbola na određenim, odnosno na različitim vremenskim okvirima, s tim da CryptoKong znači ima više podešavanja, ali koja ne mogu da koristim, jer, na primjer, Meta3D4 platforma nema dvosatni, trosatni, šestosatni i tako dalje vremenski okvir, a što se tiče Crypto a s njim, na primjer, bih mogao da postigne dodatnu frekvenciju. Međutim on je ovde angažovan isključivo da trguje na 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 određenim ovaj parovima, tako da je angažovan da trguje isključivo na Bitcoin e, američkom dolaru. Idemo da vidimo ovaj napredni grafikon E, vidite kako sam, od, ka, od kako se angažovao Adama, a veoma mala je razlika između equity i balansa. Znači imamo veoma mali relativni pad i e, ovaj robot je angažovan znači na na svim na svim ovaj simbolima, dostupnim simbolima ovaj koje Instaforex nudi za trgovanje ovaj sa kriptovalutama. Ajmo to sada da pogledamo, palit ćemo našu platformu, nadam se da vidite, vidite š, e, koliki je spisak simbola ovde za trgovanje. Ovaj. Znači, e, maltene imamo duplirane opcije, kao što možete vidjeti imamo Bitcoin, američki dolar, e, koji se obeležava kao Futures i imamo koji se obeležava kao CFD, e, vidite ovaj hashtag Bitcoin, to znači da je to CFD instrument. Idemo sad ovaj na ovaj report koristeći ovaj sjajan indikator. E, trenutno, trenutno se na platformi vidi da je odnosno na VPS-u ovaj pošto ja preuzimam ove podatke sa VPS-a i posmatram radim i na monitoring na svojoj desktop platformi da ne bih nonstop ovaj bio na VPS-u. Takođe, radim e, monitoring i na, na svom mobilnom i tako dalje, nije ni važno. O, čisto da pratim da vidim šta se dešava. U principu, vidite, u pregledu istorije od e, ovej, e, da vidimo kad smo ovo namestili pregled, znači, samo malo, idemo od 1. januara ove godine. Znači u pregledu istorije možemo vidjeti na primjer da su, ovo je na primjer CryptoKong. Nisam pisao Kong u komentarima, nego sam pisao na kom vremenskom okviru sam ga angažovao. Ove čisto je da bih skratio vreme, takođe vidite tu je naš zatvori i Crypto Monkey. Znači svi ovi roboti su dostupni na MQL5 marketplaceu konkretno objavljeno je oko 45 robota u zadnjih meseci nešto dana, imam u planu još nešto da objavljujem, što se tiče kripto robota to bi bilo to, neće biti ovaj više ovaj novih robota za kripto parove. Vidite ovde i Crypto Reaper u pitanju, kao što sam i napomenuo, Bitcoin u pitanju je na instrumentu Bitcoin američki dolar. Ove, I naravno Adam, vidite šta, koja je to frekvencija trgovanja što se tiče Adama, Takođe tu je i Crypto Hunter. Ovaj koji takođe trguje na Bitcoinu i američkom dolaru. I da vidimo sve Adam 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 i imamo ovde Huntera opet. I imamo ovaj zadnjih nekoliko ovaj pozicija koje su zatvorene u minusu od strane ovaj i Adama, vidite? Uh, tako da je totalni skor od početka godine do dana današnjeg 398 dolara kojih je ubačeno znači ubačeno na ovaj račun. Znači s, obzirom da smo počeli sa ovaj uh, 7000, znači napravili smo 1000 nešto dolara profita, uh, ali smo platili određeni rollover, tako da je trenutni skor na računu 7975 dolara. E uh, sada ćemo se vratimo na uh, ovu tabelu. Da vidimo top dobitnike i top gubitnike. Pa kao što može da se vidi iz ove tabele, uh, naš uh, glavni i, i valutni par na na odnosno simbol na kom smo napravili najviše profita je Bitcoin američki dolar, zatim ide ispod njega futures zatim ide CFD Bitcoin sa 111 dolara i nešto i onda idu ovaj ovaj po vertikali ostali ostali simboli kao što je Polkadot, Filcoin, Cardano, Dogecoin, Link Chain i ovaj odnosno Chainlink i tako dalje Uniswap, ADA, Ripple, Ethereum i tako dalje i tako dalje. U principu a, ja sam to nešto i napominjao ovaj, pred kraj prošle godine, da moram da povećam frekvenciju trgovanja na ovom računu, uh, a što sam i uradio. E sad ćemo da se vratimo na Instaforex website. Uh, što se tiče uh, ostalih uh, PAM računa, samo malo, uh, nije mi se dobro učitala stranica, tako da se neki ove, ove vidžeti nisu učitali. Ok, uh, šta mogu da, šta mogu da, šta mogu da kažemo o ostalim računima, trenutno radit ćemo rekapitulaciju i za Dragon's Dogma, na kom trgujemo sa ovaj, valutnim parovima i tako dalje, sa metalima i radit ćemo rekapitulaciju za StratoFond. Međutim, za Strato, što se tiče Strato fonda, radit ćemo rekapitulaciju sledeće nedelje. A što se tiče drugog našeg PAM računa Dragon's Dogma, Ovaj, radit ćemo rekapitulaciju, možda će biti obljevljena i u toku današnjeg dana. Kažem, uhvatili su mi i praznici i nisam stigo. Ovaj, pa i kažem, i radilo se dosta jer sam kažem, objavilo, objavio gomilu, gomilu robota. Ove, ovaj, a sve to mora da se pripremi, da se provere, jer uvek ima nešto što je propušteno, što može da se nadoknadi i... Ove, ovaj, što mora da se nadoknadi i tako dalje i tako dalje, sad da vas ne dajem, jer već prelazimo... 10. minut. Pa šta da vam kažem, ovaj što se tiče investitora i što se tiče followera u ovom na ovom uh, pam investicionom računu za sada ih nema. Nešto ga veliko nisam ni reklamirao nigde. Konkretno uh, imamo banere i imamo jedan widget koji je objavljujem na našem Forex Stock Exchange forumu u Forex Srbija. I ovaj a što se tiče tema nisam stigao ništa da objavljujem, kažem radio sam na robotima i ovaj na sadržaju u tih robota koji sam objavljivao, šta, kako i kako se koriste. Eto, možemo da pogledamo i ovde, otvorene pozicije, trenutno smo u malom minusu na Ethereumu ovaj, i na vidite imamo otvorenu poziciju na Ethereum u futuresu i na Ethereum CFD u CFD-u. Što se tiče istorijske istorijskih ove ovaj, pozicija, odnosno pozicija koje su zatvorene, možete doći ovde na ovaj kako se zove na ovu našu monitoring tabelu. Link će biti objavljen u opisu ovog videa i možete pogledati kompletnu listu šta su sve roboti trgovali. Na ime novom računu je trgovanje 100% automatsko. Ovaj nema nema nikakvog mogućice, moj jedini uticaj je ovaj da angažujem e, određene robote, da ih uspavam, da trguju, da ne trguju i tako dalje. Eto to kao radim neki menadžment, ovaj ili da ispravim neke greške koje sam uočio. Ili može da se desi, na primjer, kao što mi se desilo pre neki dan, da mi je jednost, jednostavno Server, kako da kažem, ne mogu da kažem puko, nego srpski da mi znamo što to znači, prso, znači nije puko, a je malo falilo da pukne, tako da jednostavno ove što se tiče pojedinih pozicija, nije, roboti nisu uspeli da vuku svoj trailing stop, ovaj, odnosno stop loss, jer sam angažovao robota na četiri platforme ili pet, sad ne mogu da se setim, na kojim na na možda preko 150 otvorenih čartova, tako da je došlo do zakušenja na serveru pa sam onda morao da smanjujem ovaj broj aktivnih ovaj chartova odnosno na kojima će Adam da trguje ima tu i MetaTrader 5 platforma na kojoj radim test za tog robota i takođe i neki drugi roboti I ove InstaForex, ove tri platforme koje imam na tom serveru i jednostavno se desilo do zagušenja i server je jednostavno prso, kako da vam kažem. E, vidim da se, ne, ja kada radim monitoring na mobilnom, vidim da, naprimer, na primjer, na, na jednoj platformi mi vuče ovaj isti robot, stoplasno drugovi ne vuče, a dođem ovdje da vidim na server i vidim da jednostavno ne mogu da podignem platformu. Eto to je to bi bilo o, ono što je najzanimljivije u vezi ovog pam ovaj i Forex copy investicionog računa. Opet navodim za sada investitora i followera nema, automatizacije 100% i idemo sa manjim rizikom po svakoj poziciji zato što imamo previše a, angažovanih robota na ovom na ovom investicionom računu i da bismo jel uvek treba računati ovaj ne samo koliko ćemo da dobijemo, nego koliko možemo i potencijalno da izgubimo. A pošto je e, velika frekvencija trgovanja, onda sam, kažem, opet e, išao sa, sa mnogo, mnogo malim rizikom. Vidite, to su sve mali, mali profiti, mali gubici osim ovde na Bitcoinu gde je iznosio 100, minus 196 dolara, ja mislim da se ovo desilo sinoć. Isto mi nije robot vukao ovaj, stop loss, jer je blokirala platforma i onda sam opet morao da dok se ja reagovao, napravio je se gubitak. A nisam jednostavno nisam zatvorio preko mobilnog preko mobilne aplikacije, nisam zatvorio ručno. Eto, bilo mi je drago ako ste odgledali ovaj video do kraja. Još jednom ponavljam, želim vam sve najbolje u 2024. godini i vidimo se uskoro sa novim pregledom za naš drugi PAM i Forex copy, odnosno investicijon račun, Dragos Dogma. Prijetan dan!